Američki kongres u novom sastavu danas je počeo da zaseda polaganjem zakletve novih i novoizabranih zakonodavaca i republikanskim preuzimanjem kontrole nad predstavničkim domom. Republikanac John Boehner, koji je izabran za predsednika predstavničkog doma, istakao je u pristupnom govoru da je zemlja suočena sa velikim izazovima, sa gotovo 10% nezaposlenih i porastom cene zdravstvene nege porodice i malih firmi. On je rekao da će cilj kongresa biti da vrati upravljanje zemljom američkom narodu, koji je, kako je dodao, glasao za prekid uobičajenog poslovanja u Vašingtonu. Boehner je takođe izrazio nadu da će svim zakonodavcima pomoći da dobro obave svoj posao, bez obzira na stranačku pripadnost, i da će uspeti da ih podstakne da se uključe u časnu i uljudnu raspravu. Portparol Bele kuće danas je izjavio da bi administracija volela da vidi onu vrstu dvostranaštva kakva je ispoljavana nedeljama posle novembarskih izbora i tokom nastavka rada u decembru na zasedanju takozvanog odlazećeg kongresa. U tom periodu zakonodavci su usvojili zakonske predloge za smanjenje poreza i opoziv zabrane homoseksualaca u vojsci i takođe usvojili sporazum o kontroli nuklearnog naoružanja sa Rusijom. Međutim, usvajanje novih zakonskih predloga u podeljenom zakonodavnom telu će u buduće zahtevati kompromise, što je velika retkost u Vašingtonu u vreme stranačke pristrasnosti i ideoloških podela. Osnaženi republikanski članovi predstavničkog doma već su objavili svoj prvi glavni posao, opoziv glavnog dostignuća predsednika Obame, reforme zdravstvenog osiguranja. Fred Upton je član predstavničkog doma iz Michigana. Gledajte šta se događa. Obećali smo, pored ostalog, da ćemo rano staviti na glasanje opoziv zdravstvene reforme. Tim Scott iz Južne Karoline pripada većoj grupi fiskalno-konzervativnih novih republikanskih zakonodavaca, rešenih da održe obećanja koja su dali svojim biračima tokom kampanje. Oni bi hteli kongres koji sluša narod i tačka. O tome se radi. Oni su umorni od trošenja i hteli bi da se Obamina zdravstvena reforma ukine. Predstavnički dom ne može sam da poništi Obamin zakon o zdravstvenoj reformi, ali može da iznudi smanjenje troškova koje bi taj zakon i druge vladine programe moglo da iscrpi. Kelly Ayotte je nova republikanska senatorka iz New Hampshire-a. Američki narod nas je poslao u kongres sa jasnim uputstvima. Napravite manju, a ne veću vladu. I prestanite da trošite novac koji nemamo na programe koji ne funkcionišu. Očekuje se žučna rasprava o pokušajima vlade da stimuliše američku ekonomiju i o tome da li povećati plafon američkog duga da bi se finansiralo povećanje federalnih pozajmica potrebnih za pokrivanje nacionalnog deficita od 1000 milijardi dolara. Stranačka pristrasnost i ideološka krutost mogli bi da dostignu nove visine. U Vašingtonu sam 41 godinu, potpuno uronjen u kongresnu politiku, ali nikada nije bilo ovoliko loše. Analitičar kongresne politike Norman Ornstein ističe da su demokrate i republikanci bliski centru gotovo potpuno nestali iz kongresa, što je proširilo ideološki jaz između partija. Krajnji rezultat bi mogao da bude totalni zastoj. Očekujem mnogo okršaja. Ne bih polagao velike nade da će ovaj kongres da reši mnogo problema ili čak da će ozbiljno da se pozabavi većim brojem problema. Demokrate imaju poruku za svoje nove republikanske kolege. Postoji velika razlika između bacanja ideoloških bombi tokom kampanje i stvarnog upravljanja zemljom. Anthony Weiner je demokratski član predstavničkog doma iz države New York. Sada vam je ovo posao. Mora da se plati socijalno osiguranje. Mora da se plati zdravstveno osiguranje za stare osobe. Predsednik Ronald Reagan je 1980-ih uspeo da smanji porez i znatno poveća vojni budžet, uprkos tome što su predstavnički dom kontrolisale demokrate, koje su se u velikoj meri protivile njegovom programu. Tokom 1990-ih predsednik Bill Clinton je uspeo da sarađuje sa kongresom koji su kontrolisali republikanci i reformiše programe socijalnih povlastica. Predsednik Obama kaže da bi hteo da radi sa obe partije i dovede Sjedinjene države na čvršće ekonomske temelje. Politički posmatrači kažu da kompromis sadrži potencijalne opasnosti i koristi za sve umešane strane.